čeka ekstra nagrada. Pogledajte kakva lepa ogrlica. I dobit će neko od vas. Crtat ćete ovim flašicama u kojima se nalazi lepak sa šljokicama. Mislim da će biti super. Vreme je krenulo. Hajde. Sigurno znam da će dobiti ovu ogrlicu. Ostalim devojkama neće lepo stajati. Kako iscediti ovaj glupi lepak? O, sve je uništeno. Kako da ga sad sklonim? Možda ću moći da ga prekrijem drugom bojom? Ne, neće. Šta da radim? Julie, nije smiješno. Sad ću ti ja. Gotovo, ne diraj me, ja crtam. I apsolutno ne znam kako da nacrtam ogrlicu. Ali ni drugi ne smeju dobiti. Mila, ne ljuti se, ali morat ćeš da osjetiš snagu ovog lepka. Sve ide savršeno. Treba samo dodati nekoliko kapi crvenog lepka. Nevjerovatno. Šta je to? Zašto mi se flaša zalepila za ruku? Julie, jesi li to ti uradila? Ja, ne, to je Vita. Jel tako? Onda i ti ćeš morati da saznaš koliko je dobar ovaj lepak, ali ne na ruci, već na licu. Eto ti. Ha, mislim da je baš lepo stoji. U pomoć. Skinite sa mene taj užas. Sad nemam pola lica. Moram hitno vratiti obrve na mesto.